Pomaže Bog, braće i sestre, moj današnji gost je Srđan Babović, razobličavač UDBA i borac za slobodu, ali ne na internetu, nego na ulici već više od 30 godina. Pomaže Bog, Babović, dobrodošao. Bog ti pomogu, Ačke. Bolje te našao. Izvoli. Drago mi je što si gost Ačke Lada kanala i voleo bih da kažeš kako je tvoj put krenuo sa same ulice i sa čije strane si ti bio zaveden tih 90-ih godina? E, sad ću ti kažem, 90-ih godina, znači početkom 90-te, Vuk Drašković nas je navuko, ne samo mene, nego sve nas, mnogo nas, je navukao na tu lepu patriotsku priču, a ko ne bi bio navučen na lepu patriotsku priču, Ravna Gora, Raža, Monarhija, Kraljevina, znači idemo dalje, Četnici, slom komunizma i tako dalje. Znači, navuko nas je na lepu patriotsku priču i naravno ja sam bio u 90. uđem u SPO, u to vrijeme sam 90. imao 17 godina, pa u to vrijeme ako se sećaju, ovi koji se sećaju, izlazile su pristupnice SPO-a u pogledima u srpskoj reči. To su tadašnji listovi koji su izlazili, ja popunim. E onda, kad sam napunio 18 godina, uđem zvanično u SPO i onda 9. marta 1991. 18 godina, sećam se svega. Znači, ko da je sada bilo. Znači, vodili topovi, suzavci, kordoni, konji, kerovi, transporteri, ali imali smo ono što hoću da kažem, upoređujući sa ovim današnjim, sa današnjim generacijama, što kao da su se rodili sa internetom, ne mogu bez interneta. Kako smo mi 9. marta 1991. nismo imali mobilne telefone, nismo imali ni internet. Pa smo se ipak okupili, bilo nas je na Trgu Republike 100.000 sigurno. Znači, evo ja imam fotomonografiju u kući o 9. martu, ja gledam one slike, to je da igla ne može da stane nigde. To je 100.000, okupi smo se bez interneta, bez mobilnih telefona. A imali smo srčanost. Srčanost, evo sećam se pokojna Dragana Milojević Srodić, to je ona žena koja je stala pred vodeni top sa tri prsta, to je slika koja je obišla ceo svet. Pa onda kad je onaj lik skočio na policijski transporter, skinuo mitraljez. Pazi, čovjek skače na transporter, skida mitraljez. Srčanost je bila tada. To se svega toga sećam kad sam imao 18 godina. I onda ja sad ne razumem zašto sad ljudi danas, koja su se rodili sa internetom, razumem, sve to u redu. Ali, brate, dajte malo, ajmo da se mi malo organizujemo, jer da se, iskreno da kažem, isključit će nam to. Kad tad? Kad tad će nam isključiti? I ta YouTube, i ko je na Odisini, i nema veze, Facebook i tako dalje, isključit će. I šta ćemo mi onda? Ajmo ljudi da nešto da uradimo, nešto konkretno, jel? Meni je muka više od tih, da kažem, sajber boraca, sajber borci, koji su tu na internetu, tastatura, ovo ono. I ja sam na internetu, a ja makar i izađem. I to bi sad se malo skočio na temu vezano za početke moje bavljenja ovim. Bio sam u tom SPO-u, nadajući se da je nešto, međutim vidio sam da nije ništa i onda sam izašao iz tog SPO-a kad se formirala stranka POKS, Pokret obnove Kraljevine Srbije. Znaš Žiko Gojkovića, pošto ti iz Novog Sada, Acke, znaš Žiko Gojkovića, verovatno. Ne, ja sam iz Novog Beča, Babić. Iz Novog Beča, ja sam mislio Novi Sad. Aha, da. Kad su tri Vukova potpredsjednika napustili SPO, Žika Gojković, Mirko Čikiriz i Voja Mihajlović, ja uđem u tu novu stranku POKS, Pokret obnove Kraljevine Srbije, koja zapravo i nije nova stranka, nego je samo nastavljač onoga
što je izdao Vuk Drašković. I da kažem iskreno, evo još sam zvanično u toj stranci, zvanično. Mada ne odlazim odavno, već 2 godine ne odlazim jer sam video da je i tu ušla UDBA. Umem ja to da osjetim, nanjušim, ja se šalim pa kažem, imam ja taj senzor, rodio sam se sa senzorom koji može da nanjuši UDBU. Tako da sam i tu osjetio UDBU, tako da neću da se nerviram, bolje mi je da, a neću da izlazim zvanično iz stranke, bolje mi je ovako pasivan. I to je to, kad se bude nešto razvijalo, ja se nadam, ali vidjet ćemo šta će biti. Da, ti si čitajih ovih 30 godina spram svih tvojih poteza verovao da nešto može da se uradi. Kao što i sad verujem. Da, nikad nisi gubio veru, nikad nisi gubio nadu i neprestano si na ulici, ti na svom kanalu Royal Media SB iznosiš mnogo istina i uživo prenosiš dešavanja sa ulice, pa bih hteo da te pitam kuda plovi ovaj brod sad trenutno, s obzirom da je onaj potonuo 90-ih, kuda ovaj sad sadašnji plovi? Kuda plovi ovaj brod? Da, sad sam se setio nečega, da ne budem bezobrazan, neko bi plovi brod u 3 lepe P materine. Jer koliko vidim nikuda ne plovi, stojimo u mestu, ne znamo gde ćemo, šta ćemo. Evo, šta radimo? Evo sad neću da spominjem ono što ne treba se spominje, da te ne blokiraju na kanalu, ali zvaćemo koviljka, ausla iz bocke, šprice, ali razumeće šta je, malo šifrovano. Tako da, evo, u Beogradu su uveli te koviljkine pasoše, razumeći će ljudi sad znači to, ne bi da te blokirio na kanalu, pa zato tako zovem. Je, tako je, tako koviljkine, treba. Koviljkine pasoše ili ausvajze su uveli posle 8 sati, eto, ili posle 22, bilo je posle 22, pa se posle prilagođavali posle 20. To je ono što me nervira, što narod, a to je rekao i Žunić, evo, to je isto i Žunić rekao nedavno. Kako to narod ide linijom manjeg otpora? Kažu, eto, prodavnice i iza 22 sada tražit će te ausvajz. Pa onda, ajmo da smanjimo sada. I tako se prilagođavaju, umjesto se pobune, oni idu linijom manjeg otpora. Ja ne razumijem zašto to rade. A evo ja posmatram, pošto sam ja inače na ovome VK-u, isto VK-u, FS ruski, i tu ja vidim, ustali u Austriji, nakon zaključavanja ovih nešpricanih, naših nešpricanih, nakon zaključavanja, ustala Austrija, čovječ. A u Srbiji ništa, Srbija uspava. Zašto? Ne razumijem zašto. Šta treba da nam se dogodi? U stvari, da se ispravim, nije Srbija uspavana, Beograd je uspavan. Jer po ostalim gradovima Srbije, evo vidim, Smederevo svake večeri protestuje. Smederevo, Šabac, Novi Sad i tako dalje. Znači, posmatram ja te snimke. Jedino u Beogradu ništa. Zašto? Znači, ja sam objavio na Fejsu, video si možda moju objavu, rekao sam, jedina šansa je da ostali gradovi Srbije dođu u Beograd. Da ustanu i da dođu u Beograd. Inače, od ovih, kako ih ja zovem, beograđanera, nema ništa. Ja to zovem, to je razlika, beograđanin i beograđaner. Beograđaner, to je onaj koji je ušuškan u konformizmu sistema. Kojemu je sve super, divno, odlično u sistemu, radi u nekoj državnoj firmi, tu je ušuškan i on ne ustaje. Eto, od tih beograđanera nema ništa. Jedino ako ustanu ostali gradovi Srbije, evo zovem ih ja ovog puta, ako me gledaju, neka dođu. Dakle, se organizuju svi gradovi Srbije, da su ustali ljudi i neka krenu ka Beogradu. Jedino to je način da se možda i Beograd probudi, i da ustane, jer
od ovih protesta zaista nema ništa. Evo, sad ću da se nadovežem i na ovo. Šta me i naročito iznerviralo pre koliko dana kad su izašli da proslavljaju na trgu, da proslavljaju pobedu reprezentacije Srbije u fudbalu, odlazak na svetsko prvenstvo, Katar, ovo ono. Eto. Oni su izašli na trg masovno, izašli za to, zbog proslave. I snima jedan udbaški kanal, prepostavljaš koji je, vidio si ga, zna se ko je. Pa evo, ja ću da kažem otvoreno, Srbin info. Šta je Srbin info nego udba? Mislim, znam. Dovoljno je ispratiti ih ko su i šta rade, pa zaključiti neke stvari. I eto, Srbin info ih prikazuje, snima kako su izašli ono na ulice Beograda kojih nije bilo 30.000. Zašto su izašli? Da proslave pobedu fudbalske reprezentacije Srbije, odlazak na svetsko prvenstvo. Znači, za to ustaju. A kad treba da ustanu, da se pobune protiv Ausvajsa, tu nigde nikoga nema. Samo smo bili Aca, Lazić i ja te večeri. Acu znaš, Laziće sa Litije. Pošto smo se mi tako dogovarali subotom u 15 časova sa Litije. I onda ošetamo malo do 18 časova ispred Skupštine, a onda u nedelju u 17 časova isto se okupimo ispred Skupštine. I takav je dogovor bio. Odem sa Acom, a ja najavio prvo to. Samo smo on i ja bili, došao posle njegov kum, on stajao na žardinjeri i sa zastavom, ja sam snimao, nikoga nije bilo. Mi smo posle otišli do kafića, samo kući kad sam stigao i vidim ja, Srbin info snima, izašli ljudi na Trg Republike da proslave pobedu reprezentacije. Pa čekajte, pa da li vam je bitnije pobeda reprezentacije ili vam je bitnije što će vas sutra zaključati? Zaključavat će vas, nećete moći bez ausa i zadovoljete na šoranje, da se izrazim tako. Znači, kuće neće moći da izvedu u šetnju. Znači, to je sramota, ja ne znam šta je ovo, znači liči to. Pazi, svaka čast utakmici fudbala za svetsko prvenstvo, ali nije vreme za to. Sad je vreme za ovo, za ozbiljnije stvari. I onda ja sam rezonovao, reći ću ja to otvoreno, a ja sam malo pre pravio svoj video objavu na Fejsu. Jasno je kao dan da UDBA ima svoje delikvente za specijalne situacije. Znači, ljudi se pitaju šta to znači. UDBA ima svoje delikvente za specijalne situacije kojima oprosti neke delikvencije, a onda ih izvuče koji iz naftalina i šalje ih tamo da bi ljudima skretali pažnju sa gorućih problema. Pa kao dođu, e, idemo sada da sačekamo naše rukometaše ili vaterpoliste, ili košarkaš. Ili idemo da proslavimo, kao sa što je bilo, da proslavimo pobedu reprezentacije i odlazak na svjetsko prvenstvo. Znači, ne kažem da su svi to, ali većina je takvih, jer da je neko išao od čoveka do čoveka tog dana, na Trgu Republike kad je bilo, kad su proslavljali pobedu reprezentacije, da su provjeravali dokumenta, svaki drugi od njih je imao službenu legitimaciju BIA. Što BIA, što VBA, što VOA, ali je imao. Prema tome jasna stvar šta UDBA radi. Znači, UDBA radi da skrene pažnju javnosti sa bitnih stvari na neke nebitne, sporedne stvari, reprezentacija. I šta smo onda smo radili? E, to je to. I na Twitteru gledam, usija se Twitter, ljudi, ono, znaš, reprezentacija. Ljudi, šta vam je? Ja kažem onda ljudima, odgovaram na ono, kažem, ljudi, srevam se na fudbal. Mislim, o čemu vi govorite? Mislim, šta je sa to? Pa stani, ko je tu, ko je lud, ko je zbunjen?
Ne znam, ja na ove proteste, svi su me protesti razočarali, idem samo na litije oca Antonija, jer jedino su litije oca Antonija iskreni pravi patriotski protesti, da kažem protesti, ali iskreni, iza koga ne stoji UDBA. Evo sad sam čuo najava, najavljuju ovi antiglobalisti. Najavljuju novi neki njihov protest 3. decembra. Ne pada mi na pamet da izlazim tamo. Da me vozika neko ko majmuna, neki, ja znam ko to organizuje, antiglobalisti, da me vozika jedan Ivica Božić, jedan Damjan Knežević, jedan Mario Bojić, Mario zna, koga ja zovem Mari Ozna, znaju ljudi šta je Ozna, da me vozikaju ko nekoga majmuna, vala ne pada mi na pamet. Ja sam išao na te proteste 20. marta kad je bilo, nadajući se nečemu, 20. mart, antiglobalistički protest, šta su ljudi radili? Odigrali kolce oko spomenika i ajmo zdravo kućama. Onda isto to 3. april, 17. april, onda 18. septembar. Organizovaše nešto, ja ne znam šta su organizovali. I tu sam se strašno naljutio na njih, jer tog dana litija je bila redovno. Međutim, tog istog dana, 18. septembra, gej parada. Gej parada u Beogradu. I sad zbog gej parade zabranjena litija. Ovo još traje zabrana ta litija, mada mi uspemo da se probijemo trotoarom, ali se probijemo do skupštine. I eto, i tada su uhapsili oca Antonija. Ja se sećam, snimim litiju, odem posle da snimim gore na trgu taj protest antiglobalista u nameri da im kažem neku reč. Da im kažem da obrate pažnju na oca Antonija, da kažu da je uhapšen otac Antonije. Ne. Ja se ko magarac derem ispred kamiona, prvo je govorio Ivica Božić, posle je govorio Damjan, ja kažem, alo, ljudi, kažite, uhapšen otac Antonije. Kažite. Hvala Bogu, Damjan je kazao to što je rekao, ali nakon 20 mojih vikanja i deranja, pošto sam morao 20 puta da se derem kao magarac, on je saopštio da je uhapšen otac Antonije i da se zahteva da se oslobodi i tako dalje. Pa čekaj, jer sam ja morao da se derem ko magarac, zar nisu mogli odmah, a imali su informacije. Znači ja na te proteste ne želim ići, ne želim da me neko gori od mene, da me majmuniše gori od mene, da me šeta ko majmuna, to ja ne želim. Znači, ići ću isključivo na litije oca Antonija, subotom, evo zovem sad ovom prilikom ljude, dođite u 15 časova u subotu, ispred generalštaba, jer eto, ne smemo ispred zgrade vlade da se okupljamo, jer ispred zgrade vlade stoje kordoni, nego se moramo okupljamo ispred generalštaba i to dođite malo ranije, pola sata, sat ranije, obično se mi razmestimo oko onih autobuskih stanica po 19-oro, jer ne smemo iza. Ako je iznad broja 19, onda nas legitimišu, trkerišu i tako dalje, da ne bi toga bilo, moramo 19 pod 19. Da se, kako da kažem, Grupišet. da se tako prilagođavamo, da ne bude legitimacije, da ne izložimo ljude neprijatnostima. Jer Okej. oni nama su zabranili litiju od tog dana, od 18. septembra, zabranili litiju, samo Da, sećam se toga. kaže nam nekakve nebulozne takse da platimo, 70 dinara po metru kvadratnom, ne samo kuda stojimo, nego u celoj trasi litije. To iznosi cela trasa litije 6 km, što znači oko 11.000 evra bi to koštalo. I još plus nam traže da unajmimo profi obezbeđenje. Pod jedan, mi te pare nemamo, a i da imamo, to je sramota. Na šta to liči? Jesmo mi, šta smo mi, nasilnici? Jesmo mi, ne razumem,
Zašto nama to da ograničavaju? Evo, 280 litija je bilo do ove zabrane. Nijednom, znači, dlaka z glave falila nije. Jedan listić kravka jedna nije izgažena. To su bile litije normalne, a ljudima smeta istina, jer te litije govore o istini. Jer i o potapanju Valjaške Gračanice, i protiv gej brakova, gej zakona, protiv te pederastije, i protiv migranata, i protiv Ausweisa, i protiv zaprašivanja chemtrailsima, što nam zaprašuju svakodnevno, što ljudi, neko zna, neko ne zna, protiv chemtrailsa, protiv GMO-a, i protiv svega toga litija je objedinila sve to. I onaj ko je video, a bio si i ti na litiji, video si, o čemu govori otac Antoni. I, znači, očigledno ljudima smeta istina, a istina je na litijama, a dozvoljavaju ove limunada proteste. Evo, ja sam rekao, zakazuju antiglobalisti proteste. Hteo sam da te pitam, Baboviću. Da kreći decembar. Oni su instalirali svoje ljude da postignu apsolutnu kontrolu. Ko su ti ljudi i koji im je još cilj pored te apsolutne kontrole, kako na ulici, tako na internetu? Pa imaju svoje. Svoje veleizdajnike. Jer to što je najgore, ti su ljudi naši Srbi, ali su ti koji vrše tu apsolutnu kontrolu. Ali su očigledno kupljeni. Očigledno su kupljeni. Ja ne znam koji je taj da primi kintu da bi radio protiv svoje zemlje, protiv svog naroda. Zašto to rade? Zašto apsolutna kontrola? Zašto? Mislim, to ne smiju. Evo, meni je blokiran moj kanal Royal Media SB, mora si video, pošto ne mogu da snimam uživo live-ove, jer sam objavio nešto što njima nije po volji, jer je prepoznao algoritam. Prepoznaje algoritam kad objavim koviljku ili Ausweis, ali u onom pravom smislu kad kažem, prepozna i blokada. Znači, mene su blokirali privremeno, ne mogu da snimam uživo sa Royal Media SB, i još tri kanala su mi blokirali, Royal Media SB, Royal Media Info i Neskrđan Babović, ali sam zato otvorio četvrti kanal, gde sada trenutno mogu da snimam, ali ne mogu da streamujem. Royal Media Info 2, Rimsko 2 piše, Royal Media Info 2, i tu sam, a evo, hvala Bogu, odblokirali su me na Fejsu, pa ću i tu početi malo uživo da radim, dok mene odblokiraju, ali ne znam šta da vam kažem, ljudi, mislim, stvarno, ovo je ljudi, treći svjetski rat. Da nazovemo stvari pravim nazivom, ovo je treći svjetski rat, nije u onom smislu rat sa puškom, sa mitraljezom, nego je biološko-hemijsko-psihološki rat. Medijski. Biološko-medijsko-hemijsko-psihološki rat. Znači, treći svjetski rat, odnosno ja bih voleo da to kažem, nastavak drugog svjetskog rata. Jer drugi svjetski rat nije se ni završio. Nacizam nije ono izgubio. Nacizam je samo se preselio iz Nemačke u SAD, u Ameriku. To je ono što je istina. Znači, jasno je bre ljudi da su Adolfa Hitlera su Amerikanci čuvali do skoro. Jer su imali dil sa Čaušeskovim režimom u Rumuniji, u to vrijeme komunističkoj, sa Čaušeskovim režimom, imali su dil i sakrivali su ga kod Čaušeskova. O čemu se radi, ljudi? Znači, drugi svjetski rat nije ni završen. Ovo je samo nastavak drugog svjetskog rata, a ako ćemo iskreno, ni prvi svjetski rat nije završen. Ko su glavni igrači u ovom ratu koji se trenutno događa? Globalisti. Svjetski globalisti. Tih 13 porodica svjetskih, nedodirljivih. Tih svjetskih 13 porodica koji vedle oblače. Pa je sam rekao Bill Gates. Šta je rekao Bill Gates? Da planira smanjenje populacije.
je on to sam rekao. I šta je sad to? Znači, samo ljudi neka malo iščačkaju, a sve je otvoreno. Sve je otvoreno. Može sve, ko hoće da vidi, on će da vidi. On će da vidi. Evo, preporučio bih ti da pozoveš u emisiju Marka, mislim se kreće Padobranske, Marka Padobranca, vidio si ga možda. Čovek koji stvarno ima toliko stvari da kaže. Ja sam ga intervjuisao više puta, znači reći će ti mnogo stvari, mnogo stvari. To ćeš nakon I emisije ovo da mi sam ja, proslediš kontakt, pa ću se ja čuti sa njim da i on ugosti. Matović Marko iz 63. Padobranske, e on će ti reći sve. Znači, ovo što sam ja pokazao i još više. Znači, upravo to. Znači, ljudi, shvatite, ovo je sada ozbiljna situacija, ozbiljna situacija. Ako mi dozvolimo ovo, doći će ko u Austriji. U Austriji su počeli da zaključavaju nešpricovane. Znači, zaključavaju nešpricovane. Znači, ono, bukvalno od toliko i toliko sati ne smiješ da izađeš, jer nemaš dokument. Taj. Da, jasno. Satanski dokument nemaš. Evo, i zato su ustali. Zašto su oni ustali, a mi ne ustajemo? A oni se samo s nama igraju živaca. I oni ne mogu da uveru sve mere odjednom. Kad bi uveli sve, da kažem pravo, da su sve neustavne mere. Neustavne mere, ali narod, nažalost, većina naroda ne zna šta je ustav. I kad bi ljudi znali šta je Ustav, ne bi dozvolili, ali nažalost većina ljudi ne zna šta je Ustav i da su to neustavne mere. E sad, ovi su nama stavili u te neustavne mere. Oni neće sve odjednom da nam stave, znaju usto bi narod onda, nego idu tako laganica, merica po merica, zagrevanje u sindromu skubane žabe. Se ljudi znaju šta je sindrom skubane žabe. Kad žabu staviš u vruću vodu, ona će da iskoči, naravno. A kad je staviš u hladnu vodu, lagano zagrevaš i žaba će se skuva, a da neće da oseti. E, tako je i ovo isto. Znači, naš narod je ne da je skuvan, nego je raskuvan. Znači, raskuvan. Ali najviše me nervira kad oni mi kažu, naroče to i stariji, kad kažu. Stariji generacije, kažu, čuti može i gore. E, to me nervira. Jel imaš granicu dokle može? Čuti može. Pa dokle gore može? Ne razumem. Kao čuti, dobro je, naš. E, to je ono u sindromu skuvane žabe. Jer narod je nažalost u tom sindromu skuvane žabe, a da to nije svestan tog sindroma. I to polako, oni nama polako, mericu po mericu, sad će jedno, sutra drugo, preksutra treće. Evo, slučaj, to sam ja objavio na svom kanalu u ovom četvrtom poredu. Slučaj učenik u srednje škole. Stigo je ukor razrednog starešine zato što ne nosi masku. Razredni starešina ga je izbacila učenika, 13 puta ga izbaci i napiše neopravdane. I onda pošalje dopis roditelju, taj razredni, kaže vaše dete ima 13 neopravdanih izostanaka i zbog toga je kažnjeno ukorom razrednog veća. A šta to znači? Izbacila je razredna i napisala neopravdan. Izbacila učenika. Šta je sa to? Znači namerno rade to, eto, teror nad decom. Dokle to ide? Dokle to ide? I da će ljudi to da trpe? Dokle će da trpe to ljudi? Pogled stoji, trpi, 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 pa eksplodira. Evo, svi ljudi znaju šta je bilo sa onim Šegrtom Savom. Turci kad su ubili Šegrta Savu. Evo, postoji spomenik u centru Beograda. Kad su Turci su ubili
Čukur Česme, to. Kad su ubili Šegrta Savu. Srbi su krenuli na Turke nezaustavljivo. Znači, da li treba da dozvole da masovno špricaju decu po školama, po vrtićima? Šta treba? Ja ne znam šta treba još. Šta još treba da opali narod ovaj po glavama, da se osvesti narod? A to ne može sigurno da se narod osvesti sa tim limunada protestima. To ja zovem limunada protesti kao ovi antiglobalisti. Kao šetnja i da igramo kolce ispred spomenika. Pa ja mogu, ako mi je do kola, ja ću da igram kolo u kafani. A meni nije da odem na protest da bi odigrao kolo, nego da uradim nešto. Znači, zauzimanje institucija nekih, to treba se raditi. Znači, zauzimanje institucija, konkretno RTS-a, ja uvek stavljam akcenat na RTS. Jer nama zauzimanje skupštine ne znači ništa. Jer zašto ljudi hoće po svaku cenu da uđu u skupštinu? I ono, mislim, ne razumem zašto. Šta mi imamo zauzimanje skupštine? Ništa. Pa imamo jeftino piće, kafu, jeće. Upa, jedino to. Znači, nama je konkretno zauzimanje RTS-a, odnosno oslobađanje RTS-a, jer RTS je naša institucija koju mi svi finansiramo, i ti i ja, svi mi finansiramo taj RTS, nacionalna institucija. Znači, oslobađanje RTS-a, jer sutra kad bismo mi zauzeli taj RTS i gde se vidi kanal 1, vidi se u najzabitijoj bukojebini, da nazovem tako, u Srbiji. Samo taj jedan, prvi program. I da izađe neko da kaže, evo RTS je oslobođen, vidjet ćeš kako bi se situacija u Srbiji promenula za 360 stepeni. Jer mediji znači, znaš koliko? Posebno mediji sa nacionalnom frekvencijom. Znači, ne obraćam pažnju na ove druge medije da im je nametnuta nacionalna frekvencija, a zapravo i ne treba da imaju nacionalnu frekvenciju kao što je Pink, kao što je HEP. Njima je stavljena nacionalna frekvencija bez razloga. Prvo, ne može ta televizija Pink i HEP da imaju nacionalnu frekvenciju. Može samo RTS i nijedna više. Ja ne obraćam pažnju na to, na Pink i na HEP. Ali to su mafijaški tokovi bili u tome, zato što malo ko zna da je zapravo televiziju Pink ne drži Željko Mitrović. Ne drži Željko Mitrović. Tako da je televizija Pink zapravo je vlasništvo Peconija. Predraga Rankovića Peconija, kao što je Happy. Znači, i na Happy-u, na Pinku je glavni gazda Predrag Ranković Peconija. A Željku Mitroviću je stavio tih 20% da ima malo, kao da se malo, eto, džiberiše, kao eto, ja sam gazda Pinka. U stvari nije on gazda Pinka, eto nije. Ali to Ali ljudi ne znaju, to je opet svi neki mind zajedno control. čine to da direktno utiču na ispiranje mozga ovog naroda. I reci mi Upravo to. šta bi ti poručio narodu za kraj? Šta bi poručio narodu? Narode, isključite televiziju i uključite mozak. Šta drugo da vam kažem? Evo, ja ne gledam televiziju, evo, eto, sticam okolnosti, kabelska mi je isključena. Dobro je što mi je isključena. Ne gledam televiziju, i dok mi je bila uključena, nisam gledao informativne emisije nikada. Znači, vesti nisam pratio, samo gledam filmove i samo filmove. A info emisije nisam gledao odavno, već 25 godina ne gledam na te info emisije, štampu dnevnu ne kupujem, isto 25-6 godina ne kupujem. Znači, uključite ljudi zdrav razum, imate, hvala Bogu, na YouTube-u dosta kvalitetnih YouTube kanala, ne one koje sam ja nabrojao, koji su saradnici UDBA, ali ima dosta kvalitetnih kanala. Evo i ti imaš svoj kanal kvalitetan, evo ja isto i tako dalje. Ljudi, ugasite televizor i uključite zdrav razum, zdravo razmišljanje. Nemojte da gledate ovako, kao konju kad se stavi am. E ovako, pa ne gleda sa strane, samo napred. Znači, gledajte zdrav razum, čitajte između redova, ljudi.
čitate ljudi između redova svaku informaciju. Znači, ne dajte da vas prevare nekim lažnim protestima. Kao što je sada bilo, eto, eko protest, Zoran Jovanović Ćuta ispred RTS-a. Kakav bre eko protest? Pa jasna je stvar, čim je on zvao Stašu Zajović, da mu se obrati ispred RTS-a, Staša Ustaša, to ja volim da kažem tako. Čim je on zvao Stašu Zajović, jer te žene u crvenom znamo ko su i znamo za šta se zalažu, zalažu se za to da smo mi, eto, genocida narod, govore o Srebrenici u negativnom kontekstu i tako dalje. I sad je Ćuta zvao Stašu Zajović. Kakav crni Ćuta, kako je rekao proteste, nisam bio tamo, niti mi je padlo na pamet da idem. Neću otići na ovaj protest antiglobalista 3. decembra, što najavljuju, jer nemam nameru da me vozikaju kao majmuna. To ja nemam nameru, ne želim to da radim. Bolje mi je da sedim u kafani, bar veću korist imam u kafani nego da idem na te limunada proteste. Znači, samo isključivo litija, oca Antonija, u 15 časova ispred generalštaba, a onda ćemo se probiti, kao što smo uspeli da se probijemo više puta do sada trotoarom u 18 sati da dođemo ispred Skupštine. Ako da Bog, ako nas ove subote malo više bude, pokušat ćemo da se probijemo trotoarom do Patrijaršije, pa preko trga do Skupštine. Ja se nadam, ona stara trasa naša koja je bila, a to ako nas bude malo više, ono mi to kad idemo trotorom 19 po 19 ide. 19 po onda mali razmak pa 19. Ali bitno je da prođu ikone, da sa krstovima prođemo. Ja sam rekao, i to ću 100 puta da kažem, svaki protest na kome nema ni krstova ni ikona, to je udbaški protest. Čim na protestu nema ni krstova, ni ikona, to je garantovano udbaški protest. Evo ovi antiglobalisti, što se ne priključe ocu Antoniju? Ako su zaista za oslobođenje naroda, ako su zaista, pa nek se priključe ocu Antoniju koji govori o svemu tome 6 godina, e sad će oni nešto svoje. A šta je to zapravo? To je kupovanje, ovo mi izgleda, kupovanje jeftinih poena za izbore. A ja sam čuo, imam i tu informaciju, sam čuo da ima pa dosta ljudi tih liderčića nekih, a i nekih youtubera ima, koji su dobili od UDBA veliku lovu, od države veliku lovu za izbore predstojeće. I to sam čuo. I to sam čuo, prema tome verujem u to što sam čuo, jer ne treba tu neka velika inteligencija, treba malo prokljubiti šta je bilo i šta će se dešavati. Prema tome, ja na te CDVita, ja to zovem proteste, i opet limunada protest je, limunada ti je kiselija. A ovo je CDVita protest razbaženi, znaš, CDVita protest. Prema tome, na te CDVita proteste ja ne idem. Gde će biti samo promovisanje govornika, lidera. A ako zaista ti lideri žele slobodu svom narodu, pa neka izađu na litije oca Antonija. Neka izađu da pruže podršku ocu Antoniju, pa da vidimo koliko bi se omasovile litije, evo Crnogorci. U Crnoj Gori. Litije su bile svaki dan. Znači svaki dan. Ne samo Podgorica, nego i Podgorica i Cetinje i Bjelopolje i Šavnik. A su završili, dobro, 50% su završili, 50%. A mi nismo ni 50%. Mi A nismo ni na Crnogorci završili početku. 50%. Nismo ni Mi na nismo ni početku. početku. Litije od San Antonija traju 5,5 godina, tako da to je dovoljno. U sred Beograda da se Da. to odvija, ljudi to ne vide. Srđane, A evo želeo bih kad se su kad smo zahvalim na šetali. izdvojenom vremenu. Drago Hvala mi što tebi, si bio brate. gost Ackilada kanala. Vamo ljudi svako dobro, hvala što ste ostali do kraja videa, do sledećeg gledanja. Bog s vama.
Svako dobro, brate, i pobedit ćemo, ako da Bog.